Estradni umetnik Beki Bekić dugogodišnji je pomažući član Feniksa i uvek se rado odazove pozivu na poselo Feniks i prijatelji. Kako je i krenulo ovo, na neki način sam i počeo sa njima i drago mi je da toliko godina trajemo i da ovako se skupimo na neki način. Sve to malo, ajde kažem sirotinski, skromno, ali se skupi neki dinar za neke potrebe kome je stvarno potrebno. Ovom prilikom prikupljeno je 11.940 dinara i 205 evra. Feniks će sredstvo usmeriti za lečenje svojih članova. Naš Igor Pavlović, mladić koji bi trebalo da ode po četvrti put na transplantaciju matičnim ćelijama, on je osoba sa kvadriplegijom. Međutim, iz zdravstvenih razloga drugi nije mogao da ode ove jeseni, pa je odloženo. Tu su velika sredstva u pitanju. Tako da ovo što smo prikupili, verujem da ćemo sve njemu. Ali ako, pošto je to na proleće operacija, mi ćemo dotle imati još i posela. Ja? Tako da ćemo ova sredstva moguće sve njemu nameniti ili u međuvremenu, ako nekom bude veoma potrebno, da li za lek, da li za nešto što, za bilo što je vezano za zdravlje, u tom trenutku mi ćemo pomoći. Skoro dvočasovni nastup Beki Bekić održao je u pratnji muzičara Gorana Trifunova i Jana Čamerskog, a klub za dnevni boravak bio je premali da primi svu publiku.